Ognjene, Nenade, poštovanje, dobrodošli u našu baštu. Hvala vam na izdvojenom vremenu i želji da razgovarate ovdje sa nama, sa trkačima i ljudima sa strane koji su došli. I Ognjene, evo, pošto ti već drugi put ovdje faktički već postaješ domaći, prošli put smo zakačili malo kroz neki segment ovu temu koju ti obrađuješ. I su skoro bili na tvojoj promociji, volio bi počnem s ovim, zato što mislim da je jako bitno razgraničiti neke stvari. Umetnički dojam tvoj, svega što si osjetio, po meni, ono sad ja se ograđujem, je na jako visokom nivou i nisu mi te neke stvari za igru. I sad tamo mi se nije dopao kad je ona devojka koja je vodila rekla da je u mraku ima nešto mnogo lepo, ono, da bez mraka, mislim, mrak ne ponovio se, da je mrak toliko lep, ne bi se ljudi lečili od mraka. Mislim da tvoja knjiga ide negdje, zašto to pričam, povlačim tu paralelu, ta knjiga izvodi iz mraka, ta knjiga možda i govori delimično o nekom mraku, ali je sve samo ne mrak i sve to što su ljudi živjeli morali su nekako da prežive, jer nema po meni ništa lepo kad čovjek ne može da spava, kad napusti svoj dom, kad mu neko pogine, u tome nema lepote jednostavno. Možda je lepota nadživjeti to, ali u samom tom nema lepote. Pa bih volio da kažem nam prvo nešto, odakle ti ideja da napišeš knjigu koja se tiče isključivo svetla i kada si ti prvi put ono osvestio da u tome ima nešto više, ono, a ne rukom odgurnuo i rekao ma to je. Hvala vam puno što ste me pozvali ponovo. Meni to lično baš mnogo znači. Ja sam na neki način svakako početnik, tako da u tom smislu sam izuzetno zahvalan svakome ko mi daje mogućnost da se izrazim. Ova tema sa kojom ćemo počnemo je baš preozbiljna. I nisam siguran čak ni da imam neki jasan odgovor na to. U suštini mislim da si potpuno pravo kada kažeš da ako pričamo o tami i svetlu na taj neki suštinski način, ne nužno samo religiozni ili duhovni, potpuno je jasno da treba da stremimo ka svetlu i da u tom smislu bilo kakva glorifikacija tame jeste neumesna. S druge strane, kada je u pitanju stvaralaštvo, mislim da to sad, i ne samo stvaralaštvo, nego i realan život, potpuno je druga stvar, da li ćemo stvari koje su na prvi, a možda i na drugi pogled tamne, po toj definiciji automatski degradirati kao nešto loše, mislim da to nije baš najjednostavnije rešenje, niti mislim da je u suštini plodotvarno. Tako da mislim da je to što je Milica tada rekla, mislim da je više neko poigravanje kontekstom, dakle, i ukazivanje da neke stvari koje su možda nominalno se danas smatraju mračnim ili lošima, zapravo to nisu. Bez obzira da li nisu bili ni tada ili nisu danas, nakon svega što se desilo, da nisu ostali tamni. Mislim da jedna i druga situacija u suštini je moguća. Dakle, moguće je da se nešto u životu desi što je u trenutku dešavanja loše, a da se nakon razvoja događaja i nakon izmenjenog konteksta zapravo ispostavi da je to baš što se desilo i što je mračno u suštini zaslužio za nešto što je u totalu pobeda i istina. Što me sad opet vraća na ovu temu, zašto sam rešio da se bavim ovom temom. Dakle, tema je stvaralaštvo Marine Tucaković i interpretacija naše interpretacije njenog stvaralaštva. Počelo je od tog osjećaja nekog prilično intuitivnog, koje verujem da delimo praktično svi u ovoj šumi koji danas ovdje trčimo, ako ne baš bukvalno svi, onda jedno 80-90% ljudi. A to je da pretpostavljam da većina ljudi na neki način osjeća da nešto u vezi sa tim stihovima posjeduje, dakle, neku vrstu simbolike koja je
izuzetno specifična za sve nas. Dosta dugo sam razmišljao zašto je to tako u toj sferi neizrečenog. Dakle, mi svi to znamo, pogotovo ljudi koji slušaju tu muziku za koju ona pisala tekstove, u stanju smo dok slušamo tu muziku na jedan neverbalni način da razgovaramo o tome, možda čak i na verbalan način, ali vrlo onako izgrovito u trenutku dok se ta muzika odvija, ali da ne postoji jedna, u krajnjem slučaju, zašto da ne, i intelektualna i filozofska obrada toga, ne na nekom nivou da sad to mora da bude koristeći neke izraze koji su deo filozofske komunikacije, već jednostavno da se na jedan analitički način malo porazmisli zašto se to dešava, dakle, da, i šta su sastavni elementi toga. I razmišljajući o tome, došao sam do zaključka da bez obzira što je to svođenje tog nekog primalnog, intuitivnog dela, pretočavanje toga u tekst koji po sili mora da bude gramatički nekako upristojen, racionalan na neki način, i dalje mislim da je zaista neophodno da do toga dođe. Dakle, da postoji neka vrsta sistematizacije i svesti zašto volimo te stvari, šta je tu važno. I ono što je možda i najvažnije od svega, mislim da je to jedini način da sa ostalom našom braćom i sestrom koji trenutno možda ne dele tu vrstu emocije, da probamo da se negde nađemo na nekoj platformi. Dakle, za mnoge ljude, iz raznoraznih razloga, tu je došlo do nekog prekida koji je uzrokovan raznoraznim uzrocima i razlozima. Mislim da je razgovor o tome na jedan čestiti, otvoreni način, jedini način da se neka platforma napravi. Tako da, to je bila motivacija, da vidim zašto nam to znači, a opet samim tim da vidimo gde smo mi i šta smo mi. U suštini, ova knjiga je najvećim delom se i bavi, dakle, kao što sam rekao, našom interpretacijom njenih stihova. Ja se nisam toliko bavio analizom poezije kao takve, mada i to svakako zavređuje jednu vrstu truda. Ja sam se pre svega bavio tim našim kodiranjem, dakle, kako smo mi razumeli to što je ona napisala, kako smo te reči ugradili, to jest dogradili im smisao koji je bio, da kažem, jedan nivo preko svega. I tu opet imamo, da kažem, neke generacijske sinapse. Jedno je stvaralaštvo, recimo, iz 80-ih, drugo je stvaralaštvo iz 90-ih. I tu ima jako mnogo platformi koje se grade, koji su i polno determinisane, kažem, pre svega i generacijski, i tako dalje, i tako dalje. A tako sad, volio bih malo da produbimo ovde sa tobom. Šta misliš, gde nastaje taj jaz? Pošto malo pre, dok smo čekali Nenada, prepričali o tome, koliko je teško, na primjer, da uđe ova tema u neku biblioteku, da se u nekom ambijentu razgovara o tome. Sad, mene interesuje da se najprostije moguće izlazim, jer tu problem u korelaciji je zato što se neko naplatio, a neko drugi se nije naplatio, pošto meni najčešće to deluje gde ima novca, to ćemo mi odmah odrediti kao nekakav šund ili kiča, sopstveno možda... Ali opet ako imaš težnju da zaradiš novac, što se baviš uopšte nekim stvarima? Pa nisam siguran da je u pitanju novac, niti sam u potpunosti ubeđen da je stvar, eto, prosto teme, dakle... Pitanje je dosta kompleksno, nema nekog jasnog odgovora, bar ne što se mene tiče, ali mi jesmo svedoci, evo baš danas, ovih dana, baš danas, imamo ponovo reaktivaciju te jedne od tih teorija, kako je turbo folk, šta god se po tim podrazumevalo, dosta je i ta tema izlizana i u suštini ne znači ništa. Da je u suštini jedan od suštinski bitnih elemenata koji je kontaminirao
zdravlje psihičko, u krajnjem slučaju verovatno i fizičko ovog naroda. I to je tema koja dosta dugo opstaje u diskursu javnom, pre svega naravno u određenim krugovima, ali postoji izuzetno veliki pritisak od strane ozbiljne javnosti da se to nametne kao neka relevantna tema. I sad u takvom okruženju vi da pokušate da nastupite za jednom još daleko radikalnijom idejom, dakle, moja ideja nije da branim ni Marinu, niti bilo koga iz te od napada bilo čijeg. Moja ideja je da se bavim glorifikacijom. I onda je to dosta veliki razmak. Ja mislim da ovo društvo sada u suštini je spremno za odbranu. Dakle, spremno je da posveti prostor nekome koji je voljan da brani ovo nasleđe, ali nisam siguran koliko je spreman da napravi toliko ozbiljno polukružno skretanje i da posveti resurse glorifikaciji te jedne kulturne ideje. S druge strane, mislim, moguće je da prosto treba da sačekamo da se neko od ljudi koji su bliži mainstreamu pozabavi ovom temom, ali verovatno je to sve povezano jedni sa drugim i da je jedan od razloga zašto toga nema, što ne postoji neka veliko interesovanje raznih vladajućih struktura. Dakle, nije samo, mislim da bi bilo naivno ovde pričati samo o državi, dakle, nego mi imamo otprilike se zna, imate državu s jedne strane kao jedan od glavnih producenata umetnosti, s druge strane imate, kako god da zovemo, dakle, tu neku vrstu nezavisnog dela javnosti koji je uglavnom finansiran od strane nevladinih organizacija koji imaju potpuno isto svoje neke razloge zašto im to nije zanimljivo. Tako da, za sada mislim da je jedina šansa ovako nešto što dolazi baš iz baze, mislim, uslovno rečeno. S tim što je to, posledica toga je da se dosta sporo probijate kroz šumu. Dobro. Kad smo kod sporog probijanja, Nenade, još jednom dobrodošao. Bolje vas našao. I sad, volio bi da nam ti kažeš ko je Đeđir, ko si ti i u kakvoj su, što mene interesuje, posebno korelaciji Rile, Pas i Crnjanski. Da. Pa, hvala što ste me pozvali, izvinite za kašnjenje. Bilo mi je zanimljivo ovo što je Ognjen pričao, ali to ću dobro posle da prokomentarišem sve što je rekao. Pa, da, eto, to je jedna vrsta nespojivog Rile, Pas i Crnjanski. Tek sam posle u stvari ukapirao da je to dobra kombinacija nečeg lirskog i poetskog s jedne strane što je predstavlja Crnjanski i tog jedne vrste hejta, tog izvornog koji predstavlja Rile Pas. Tako da, možda je stvarno neobična kombinacija, ali meni je bilo nešto zanimljivo da budu ta dva. Samo što mislim da vremenom je možda više došlo do tog lirskog elementa, da je on prevagnuo, što mi je možda i krivo, ali Rile Pas je to. To ima veze s ovim što je Ognjen pričao, Marini Tucaković, samo što je možda ovo sad više dio koji se tiče naše kinematografije, koja isto tako ima uticaj na naše poimanje sveta, kao što ima i poezija Marini Tucaković. Mogu da kažem slovno poezija, jer mislim to jeste. Tako da, eto, u tom formiranju, ne samo Rile Pas, svi ti, da kažem, glumci, ta cijela kinematografija naša je dosta uticala. I to je ono, u stvari, što se, mislim, ljudima je to zanimljivo i dalje i gledaju ponovo, jer je baš dobro uhvaćena taj mentalitet naroda u tim ulogama. Eto, taj Rile Pas, to je uloga koja je mala, mislim, on ima u boljem životu možda pola sata sve ukupno svojih scena, ali kada vidite taj deo njegov od 5 minuta, vidite tu prikazano sve. A to bi trebalo da bude funkcija umetnosti da u malim dozama, dakle, prikaže stvarnost kakva jeste. To bi bio neki onako realizam baš sam po sebi. A s druge strane, tu i Crnjanski koji meni je od uvek bio nekako uzor, da kažem, književni, koji je u stvari u sebi imao dosta i on tog nekog, da kažemo, hejta, ako smijem da kažem, upotrebim tu reč, koji je bio dosta kivan u stvari na svijet. Samo što ja mislim da njegov postupak u pisanju bio drugačiji, da je on bio dosta subverzivan.
dosta je bio jedak, ironičan, satiričan, ovaj, na neki dubok način. Ovaj, tako da, ta vrsta, eto, pomenuo sam reč, subverzija, koja je, mislim, vrlo, vrlo bitna u umetnosti i neka vrsta i samoironije. Dakle, da taj Rila Paz bude ne samo upravljen njegov hejt prema drugima, nego i prema sebi. I mislim da, u stvari, u svakoj vrsti umetnosti mora da postoji neka vrsta autoironije. I autoismijevanje, dakle, ne samo ismijevanje onog drugog. E sad, to je jedan zanimljiv fenomen koji se pojavio, mislim, zadnjih godina, zadnjih 10 godina. Ta vrsta je jedna posebnog žanra, da kažemo, među tim stranicama tog, da kažemo, satiričnog pristupa stvarnosti, kroz tako neki hejt koji druge stranice isto dosta rade i možda i više od mene. I mislim da je to jedna nova vrsta satire koja se javila zadnjih 20 godina. Koja vrlo ima taj neki nešto od narodne književnosti. Dakle, nekog tog stvaranja koje je oslobođeno i ovoga što je Ognjen pričao, tih institucija. Ne samo što vam pomenuo vlada ili država, nego te, dakle, ti centri moći u književnosti koji proizvode književnost onakvu kakva treba da bude, kakva se očekuje. Zato je, recimo, njegova knjiga u tom smislu subverzivna. Jer napisati knjigu Marini Tucaković, to je nekako, to je van pravila, to je izlazak iz sistema. Dakle, pričali smo on i ja baš pre neki dan o tome, da mene više, recimo, kada čitam neki modern, savremeni roman naš, uvek je taj glavni lik neki tako propali intelektualac koji sluša jazz. I što je okej, mislim, ima i toga. Ali kako nikada da bude neki lik, eto, koji će slušati Cecu, recimo, koji će, ne zbog toga da to sad bude u inat ili kao je to neka kontra ili sad kao neki hipsterski potez kao da sad eto on sluša Cecu. Nego je to što sve te pesme, svi ti stihovi postoje u nama, oni su deo nas. Ne može to da se, kao što je pomenuo, sad opet ta borba, jedno, Cane, Parti Berekirsa, uništio je, Turbo Folk je uništio ovo, pokrenuo ratove. Mislim, možda se gleda s te strane, možda ima neke istine, ali te pesme, ta muzika je već deo svih nas. Znači, mi ne možemo da pobegnemo od toga. Recimo, kada je Kerouac pisao Na putu, on je pisao tu bitnik generaciju i sve te ljude, oni slušaju tu muziku koja je to tad bila aktuelna. Ona utiče na njih. Oni misle kroz nju. E tako i ova muzika, tih 90-ih i 80-ih, kakve god bilo to vreme, ona živi kroz nas. Mi smo deo nje. Dakle, i ona zaista ne samo Marina Tucaković, tu baš ima dobrih tekstova jednostavno. To je jedna vrsta, ti si pomenuo mrak na početku, neka je to i bio mrak, ali iz tog mraka postoje neke iskre i postoje neka svetlost. Upravo i umetnost nastaje iz mraka. Mislim da ne možemo mi nikad mrak da pobedimo do kraja. On se uvek nekako izmigolji, to je i Baudrillard pisao o tome, da uvek zlo nađe put da se pojavi. Nikad ne možemo skroz da ga uništimo. To je neka možda zabluda modernizma da je to moguće uraditi. S druge strane, eto, ja sam često, kada sam nešto i pisao, često sam pravio referenci na srećni ljudi, na bolji život, na porodično blago i na sve to. Baš zbog toga što je nekako to vreme tad dobro ugravirano tim serijama. Ostalo je nešto jako od toga, ostalo je nešto umetnički bitno od toga. Koliko god sad to bila neka niska umetnost, dakle, ljudi uvek se ni podeštavanjem pričaju o tome kao možda je to dobra zajebancija, možda je to dobra, eto, kao fora, ali mislim da tu postoji nešto iskonski što je jako i što se sad ne prepoznaje, kao i poezija Marine Tucaković, što ljudi, mnogo njih, kada pričamo o tome, odmahnu rukom i kao, pa dobro, to je nešto tako, tralala i tako nešto. Mislim da nije. Mislim da se ne prepoznaje ta vrsta umetnosti, baš zbog tog nekog elitističkog načina gledanja na svijet, gde mora da bude takva i takva umetnost i da bude propisana, što često dovodi do toga da ti ljudi koji tako pišu upadnu u neku vrstu te kule od slonovače, što se kaže, bez dodira sa tim realnim svijetom koji postoji. A to je, mislim da je potrebno jedna doza hrabrosti i subverzivnosti da se piše o tim stvarima na takav način. I to je nešto i originalno i sveže. Kada sam čitao njegovu knjigu, to je meni bilo nešto što nisam viđao do sada. To je skroz na nekoj drugoj strani. U stvari, prvo sam čitao na sajtu njegove tekstove. Tako da,
To je po meni nešto što je sveže, ovaj, što je autentično i što odgovara duhu ovog vremena. Eto, toliko. Volio bih još malo, eto, sad da prodavimo sa tobom, ovaj, otkud ideja? Prvo, ono, kad smo se upoznali na Ognjenovoj promociji, Laza mi je poslao, kad si tek osnovao, to je pokrenuo stranicu, ja sad čitam, i na prvi pogled, šta je bre, ovo nema početak, nema kraj, na tačku, nema zarez, ne znaš dalje. I onda kao dalje, počuću, ovaj čovjek je kralj, ono, gađa gde treba i sve te neke stvari. E sad, odakle ti ideja, i još jedna samo moja digresija, ima mnogo sarkazma danas, a zašto se meni dopala tvoja stranica? Zato što ovaj sarkazam današnjice je u službi da poništi ovog drugog. Da. Meni se to ne sviđa. Sarkazam je dobar dokle god u sebi ima ljubav i dokle god to podiže negde. Sad to, ja sam izdvojio Rileta psa, ne znam, tu ima i još mnogo, mislim si i ti opisivao onu scenu kad, ne znam, Giga otera Jataganca. Da. Ono je epska scena, ono kako ono, ravno Marko Kraljević i Musa Keseđe, ono. Na nekom nivou, ne znam, u nekom drugom svetu, ono je stvarno veličanstveno, ono je stvarno poučno. Sad me interesuje, kada si prvi put počeo pišeš, šta si pisao, odakle ti želja da pišeš i odakle ovaj način, ono, i šta je, na primjer, tebi, pošto mene to sad zanima, ono, to će tebe, Ognjen, isto posle pitati, mnogo meni sve te, sad, sve serije koje si nabrao, muziku si nabrao, to ipak vezuje za neki ili porodični televizor, ili porodični tranzistor, ili šta je to što čovjek ponese, pa ga asocira, ne znam, od aranđela koji namješta antenu, ili bilo šta, što, iz porodice, ovaj, a da ga vraća na ta lepa sećanja. Da, pa dobro, sad više si pitanja postavio, ali evo, što se tiče početaka pisanja, nisam ja ništa revolucionarno krenuo sam da pišem od sebe. Mislim da je to jedna književnost koja postoji na internetu već duže vremena. Ja sam se samo uklopio u taj tok. Ja sećam da prvi od tih ljudi na internetu koji je pisao i koga ja ne znam, nikad nisam upoznao i ne znam ko je to, on je posle prestao da pišem, je bio onaj Dudarin. Sećate, da. Mislim da je to bio prvo to neko pisanje na taj način koji je posle prestao. To je bilo fenomenalno, to je bilo tako duhovito i lepo. I mislim da je od njega i krenulo to. On je probio tu, eto branu da može da se piše na internetu. I onda sam ja kasnije krenuo da pišem na Vukajlinovom sajtu, ako sećate, koji je isto po meni bio jedna genijalna stvar. To kada se bude proučavalo, to je kao istorija narodne književnosti tu. Tu su bile one definicije slengova i tako, ali vremenom su ljudi menjali to, pa su pisali tako neke kratke priče, tako iz autobusa, iz kuće, opise nekih stvari. I mislim, samo, ja sam upao taj, eto, već diskurs koji postoji, onda mi je bilo zanimljivo da se igram s tim i da vidim kako može to da se oplemeni na neki svoj način, mislim, nešto svoje da dodam u to. I onda sam pisao neko vreme, posle na Tarzani, posle i ona prestala da objavljaju, što je isto jedna posebna vrsta diskursa koji je onako bio skroz zanimljiv i meni je žao što se više nije tako aktivna ta stranica. I onda kada je sve to propalo, onda sam eto nekako, Facebook je bio neka stvar koju mislim da i dalje, to je jedna od boljih stvari, stalno pričamo o nekim tim modernim tehnologijama sa nipodaštavanjem, ali meni je to odlična stvar da svako može na Facebooku da pravi svoju stranicu ili svoj profil, a tu piše poeziju ili prozu, šta god. I da to dobije neki, da dobije povratne informacije od nekih ljudi koje ne zna, koji ne bi bili prema njemu blagonakloni u tom smislu da moraju da hvale, i onda je ta platforma nekako to vremenom se otvaralo razne stvari koje mogu da se pišu o tome. Možda na početku to više bilo samo tako, eto, nekim filmskim likovima ili tako neki kratki zapisi, ali vremenom sam vidio da to može da se piše i poezije, da može da se piše i neka društvena kritika i kritika kulture. I da to u stvari, to mi je bila neka ideja da taj Facebook stranica bude kao neki književni magazin ili časopis, gde bi pisali i drugi ljudi, ja bih volio da bude i tako. Gde bi svako mogao da kaže neko svoje viđenje ili neku svoju pesmu ili priču koja je bila ocenjena od drugih ljudi. Tako da, eto, sad postoji, to moram da kažem, postoji da sad ta internet književnost koja je kakva takva, koja je prisutna, ima svoje granice, tako da se dođe do trenutka kada mora i da se prebaci ipak na klasično pisanje na papir. I kada sam prebacivao tekstove u knjigu, onda sam video da ta forma knjige zahteva jedan drugačiji odnos prema pisanju. I onda mi je bilo zanimljivo mi je bilo to transponovanje sad u ovu pisanu reč na papiru. I možda će u nekom narednom periodu ta granica biti manje vidljiva, mislim da je ona i sad manje vidljiva. Ali svakako
taj, sad, ta pojava te mikropriča koje se javili u svjetskoj književnosti je po meni nešto što odražava duh vremena možda više sad nego neki, recimo, roman. Roman stvar možda 19. veka, 20. veka, da je sad ta fragmentarnost stvarnosti dovodi do toga da neke druge forme u književnosti dolaze do punog izražaja, kao recimo, kao kod, eto sad, Knausgora, recimo, pisca koji je pomerio tu granicu među romana i dnevnika, recimo. Tu nema te jasne granice. Javljaju se dosta tih i kratkih priča koje možda su dobre baš zbog svoje nepretencioznosti da obuhvate svijet kompletno, dakle, kao što to roman radi. Ne znam da li je to već moguće u 21. veku posle postmoderne obuhvatiti svijet jednim romanom. Taj fragmentarnost koja se javlja je onda meni zanimljiva i za pisanje i mislim da to je to bitno, pomenut ću ponovo, nepretencioznost koja je potrebna kada se piše. Da ne mora sve da bude sve uvijek visokim temama. I mislim da ovim temama koje smo pomenuli nisu one niske teme, nego su one teme koje u stvari kriju u sebi mnogo potentnog za pisanje, za umjetnost. Baš to, eto, i Marina Tucaković, i evo sada nešto pišem, recimo, Džoniju Štuliću. To je poezija isto kao poezija, recimo, sad Ivana Lalića ili ne znam, Branka Miljkovića. Nije naravno to iz istog registra, ali jedno i drugo imaju poetsku u sebi. I treba i ovo drugo da se o njemu piše na ozbiljan način kao ovom prvom. Nije to ništa manje vredno. Eto. I samo još ovaj porodični moment. Ovo se tebi prve, ono, da kažem, neka najranija sećanja, da ti onako što kaže toplo oko srca kad pomisliš. Da, e pa da, to je vezano stvarno za kinematografiju, valjda taj, eto, pomenuo si televizor koji je bio u svakoj kući i sad, ne znam, sad ja postavim kao ovi jugonostalgičari koji sam hejtovao, ja postavim tako da pišem u 90-ima, pa novim generacijama to možda nije zanimljivo, možda im to sad kao šta sad, kao ne razumemo o čemu se radi tu. Ali jesu te, to je zanimljiva meni stvar, uticaj baš te domaće kinematografije, tog televizora koji stoje u tom periodu na shvatanje sveta, na odrastanje. I ne samo naše kinematografije, svi ti filmovi iz 80-ih godina, 90-ih. To je nešto što daje, ne znam, meni neku toplinu i uvijek mi je lepo da se toga setim, bez obzira kakav je mrak bio tad. Ne znam, dosta imam sad, da stavimo na stranu i kinematografiju, dosta mislim da ima priča u ovoj knjizi koja se bavi baš tim momentom kuće, koji je meni izuzetno bitan. Sama knjiga je tako koncipirana da ona kreće u stvari od nekog, da kažemo, tog pripovedača koji luta po gradu i koji se vraća kući na kraju knjige. U stvari, onda kako knjiga ide dalje, sve više tih priča, recimo, koje su vezane za kuću. I naravno, tu se sad tematizuje taj problem povratka kući, koji naravno nije moguće. I povratka u zavičaj, tu se naravno, eto, malo sam aludirao na Crnjanskog. I povratak na to ognjište koje je televizor zamenio, koje nekako na kraju se ispostavi da nije moguć povratak na te stvari i zato sam i tu namjerno pravio referenci na Crnjanskog, ali i na jednog drugog autora koji uopšte nije sveta književnosti, na Davida Linča, koji je meni vrlo bitan. Jer ono što tako i treća sezona Twin Peaksa se tako i završava, to u tom nemanju kuće u koju treba da vrati on Laura Palmer, agent Cooper. Tako, to je sad jedan drugi aspekt pisanja koji je meni vrlo bitan, ali evo sad smo se zadržali ajde na ovome što je vezano za, da kažemo, medije, za kulturu i na to šta je od tih stvari uticalo na moje pisanje. Fino. E sad, Ognjene, za tebe ovo je pitanje, isto što ovo iz kući i porodice, i sad isto smo komentarisali, Nenad i ja, kad smo bili na promociji, smo komentarisali tebe, ono što se kaže, narodski ogovarali te. I kako je prvi naš utisak bio i sad kaže, ne, ono, ove teme, to, ne znam, bolje živorovat Marina Tucaković i to je negde za Šumadiju, Aranđelac, Oplenac, Kragujevac, kako sad ti, prvi utisak je bio pa neki hipster, ono, iz kruga dvojke, ono, zajebava narod, ono, namjerno, sad izvinite na izraz. odakle sad tebi to i koje su tebi sećanja? Pa dobro, da, ja... Napravio sam nekoliko mentalnih zabeleški, sad teo sam da repliciram, ali sad ću probati da sažmem sve to i da odgovorim na ovo pitanje. Pa, prvo, eto, to je dosta jedna nezgodna stvar sa životom, dakle, predrasude su dosta
neka se ispostavlja da su ispravne, uglavnom su se ispostavlja da nisu baš tačne. Moja tašta je iz, ima kuću u Topoli, tako da može se reći da sam ja dosta, imam Pravimo više veze sa Topolom nego svi ovde ovaj, ljudi koji sede. Moj... Tašta nema nikakve veze da, sa Topolom. Pa dobro, da. Ovaj, moj otac je poreklom rođen u Mostaru i moja porodica je hercegovačka, tako da u današnje vreme pričati ovde u našem društvu, dakle, šta je hipsterski, šta je urbano, šta su klase, je meni zaista smešno, dakle, jer smo svi mi sa sela, ako ne u prvom, onda bar u drugom ovaj kolenu, tako da tu do nekog razvoja neke specifične klase teško da je moglo da bude. Tako da to je meni baš smešno kao neko priča. Uopšte da pričamo o, tu mislim da si rekao suštinsku stvar, a to je ovaj duh vremena u kojem živimo, u kojem je ironija i sarkazam zauzimaju toliko bitno mesto, da je vaš prvi impuls kada čujete nešto što se ne uklapa u neku rigidnu strukturu koju znate, da neko ili provocira ili da radi nešto namerno da bi kontrirao drugome. Do duše, u životu se često i dešava, pogotovo u našoj kulturi, da je to jedan od načina da dobijete pažnju. Ali je tragično da, mislim da je to tragika ovog našeg vremena, da je to postao prosto duh vremena i da vi to očekujete svuda. Dakle, to je ono čemu se čak i nadate. Iskloni ste da je to nekog optužite i diskvalifikujete zato što mislite da je šta god neki hipster ili već šta god to značilo. To za posledicu ima i potrebu da vi kad stvarate vodite računa o tome. Dakle, i onda morate da budete s jedne strane ta neka ironija, sarkazam, to jest humor, koje jako je teško pričati o ozbiljnim stvarima i dočekujete ljudi da ćete kljukate ljude sadržajem koji vi mislite da je mnogo bitan i ozbiljan. Znači, to bukvalno u današnje vreme niko ne želi da konzumira na taj način ili jako malo. Vi morate da budete i vickasti, morate da budete duhoviti, morate malo da budete ironični. Problem je što je većina današnjeg stvaralaštva isključivo u tom domenu. Dakle, vi ste uglavnom samo humoristički. I to mislim da je ono što Nenad radi jako dobro, dakle, on koristi humor i Bogu hvala da je duhovit, inače ne bi ni bio na ovom mestu gde jeste, ali da vi vidite da ispod te glazure humora, što se nadam da ono, u suštini i u Evanđelju po Marini postoji, dakle, da vi imate taj spoljni sloj koji vam olakšava gutanje kao kod tablete, što sam ja, mislim, i koristio tu metaforu ovaj, u samoj knjizi, da imate unutra ono što je suština, dakle, ono što ste zapravo hteli da kažete, ovaj, ali današnji čovjek, on je nesposoban da prima iskrene emocije, dakle, ljudi su prosto u gardu, ili misle da ste ludi, ili misle da ih provocirate, ili misle da su ironični, dakle, jako je teško da komunicirate na taj način, tako da vi morate da smislite neku vrstu izraza koji je tako, ili šaljiv, ili na neki drugi način da prihvati, da privuče pažnju čitalačke publike. Mislim da su ove stvari, da se vratim sad na temu srećni ljudi, bolji život, pre svega generacijske stvari. Mene zaista zanima u kojoj meri, recimo, čitaoci kao što je moja ćerka, recimo, između 16, 20, 25 godina, koji nemaju... Mada je teško nemati kod nas nikakav dodir, to stalno ide na televiziji, dakle, ali sa ljudima koji ne razumeju kod taj suštinski, dakle, neko ko je gledao Srećne ljude 94. 3. kada je išlo, ovaj, koliko to nije ukodirao svoj život, da li oni uopšte razumeju šta je Nenad hteo da kaže, da li im je to smešno, da li su naknadno pod, recimo, njegovim ili bilo čim uticajem sami sebi napravili neku vrstu nostalgije koju zapravo nikad nisu preživjeli. To su sad pitanja koje me ne interesuju, ja nemam odgovor iz prvuke. Pretpostavljam da i mojoj ćerci to bilo nezanimljivo, da ne bi razumela ništa u vezi sa tim referencama. Ali dobro, u krajnjem slučaju to je na neki način normalno. Mislim da i kod Nenada i kod mene to nije glavna stvar. Dakle, to je jedna od komponenti koja je izuzetno bitna za koheziju između čitalaca i pisca.
u smislu da razumeju ono na šta se referiše. Ovaj, i sad da, jedna od zabeleški koju sam napisao, ovaj koji sam zabeležio u mozgu da kažem, to su recimo neke stvari koje ja mislim da i Nenad i ja obrađujemo, postoji ono, to jedno mesto gde se susrećemo apsolutno. To je moja omiljena priča iz ove knjige, ne znam se zove Rio Mare ili... A, da, Rio Mare, jeste Rio Mare. Tako je, dakle, to je zaista jedna spektakularna priča koja je možda i najviše od svih ovih ostalih u tom humorističkom, ima tu humorističku glaziru koja je potpuno opijajuća, to je zaista izuzetno smešno, ali s druge strane, unutra je jedna suštinska priča koju ja obrađujem kroz stvaralaštvo Marine Tucaković iz ranog perioda i ove pesme Volim, volim sve prave stvari. A to je pesma Dejana Petkovića. Pretpostavljam da većina ljudi ne zna za tu pesmu. Ne znam da li iko zna ko je Dejan Petković. To je pevač koji je rođeni brat Zlate Petković, koji je imao takvu neku karijericu 70-ih godina sa nekim pop pesmičicama. I sad ovo je sa tog albuma njegovog prvog, jedna spektakularna pesma u kojoj on nabraja hedonistički lepe stvari u kojima on voli da uživa. Njegova pesma, to je Marinina pesma u suštini, peva jednu odu toj hedinističkoj crti naše ličnosti, za koju sam ja zaista ubeđen da kod nas čini jednu od ključnih tih ono, mišićnih vlakana koji ide kroz nas, mislim, između ostalog i mnoge druge, ali ova je jedna od dominantnih. Ja sad to prepoznajem, ja ću sad vulgarno da prepričam, dakle, Nenad piše o Tunjini de Rio Mare kao jednom simbolu, možemo tako da kažemo, luksuzne robe, uopšte umeća življenja jednog, koji je pripovedaču dalek mu je finansijski, ali mu taj finansijski moment ga i nekako ideološki udaljava od tog izbora u prodavnici. I meni je bilo izuzetno dirljivo da čitam tu vrstu borbe koja postoji u svakom od nas, dakle, možda ne po pitanju Rio Mare, tu nije ne, ali je to tema koja je definitivno prisutna u životu svakog od nas. Dakle, u kojoj meri si ti šta god, ono, pošteni intelektualac, pošteni hrišćan, pošteni komunista, ako radiš nešto što, kao po nekoj definiciji, kontrira tom narativu. I ono gde se ja na to nadovezujem, to je ova pesma Marine Tucaković, a to je ohrabrivanje Nenada da kupi Tunjinu Rio Mare. Naravno, ako to neće možda proizvede ogromne poremeće u njegovom kućnom budžetu. Jednomesečno. Tako je, jednomesečno, jednogodišnje, nebitno. Da, treba se navadi posle. Tako je. Dakle, suštinska jedna vrsta oslobođenja da prihvatimo tu vrstu koda koji postoji, a to je da volimo prave stvari, da volimo stvari koje nam prijaju. Mislim da bez te vrste, duše, nisam siguran kako se kod Nenada da to završilo. Dakle, u priči to ostaje, kako da kažem, kao jedna trauma, ostaje kao jedna muka, ali on, kako da kažem, više istražuje te rubne prostore, konfliktne, dakle, ja sam više u ovom nekom pobedničkom gasu, ali ja ga gledam, meni milo mi je što, iako se on grči tu kao crv, razumeš, ispred tog grafa, ja prepoznajem da bi on to uzeo, razumeš, i da je on i u mojoj ekipi, i da ja ga pozivam i da pozivam sve vas, da kad budete ovu knjigu čitali, zaista obratite pažnju. Zaista jedna spektakularna mini drama. Sad, tu, mislim, ne bih rekao da on voli te male teme. Sad, vi ako, kako da kažem, na prvi pogled ovo je kao neka mala tema, ali ja ne znam šta je veća tema od ovoga. Dakle, da vi imate tako jednu egzistencijalnu
dramicu koja jeste da se bavi trivialnim stvarima, ali suštinski mapirate neke ključne egzistencijalne muke. Tako da je sve to relativno. Ja znam da on tako, kako kažem, je voljan da to smesti u neki malo trivialni kontekst, ali po mom mišljenju zaista nema ništa suštinski važnije od toga. Još jedna stvar koju sam, samo da zaboravim, kada pričamo o tim temama, Nenad je pomenuo poeziju, recimo, Lalićevu, ili svejedno možemo izaberemo, i Popinu, i tako dalje. U današnje vreme, uopšte da pričamo o nekim realnim kvalitetima ili objektivnim kvalitetima, mislim da je potpuno jedna stvar pase. Ono što mislim da je jako bitno, ja ne znam koliko od nas ovde je čitalo Lalićevu, ja prvi nisam, pa čak ni Popinu nešto previše nisam. Dakle, ono što je meni izuzetno bitno kada pričamo o poeziji, recimo Marijane Tucaković, je bilo koji temi. Dakle, ako mi svi ovde smo u stanju da komuniciramo otvoreno, da svi znamo o čemu se radi, svi imamo neku vrstu mišljenja, to daje tom razgovoru jednu vrednost koju, nažalost, ili ne nažalost, nemamo kada su u pitanju ove neke usko specifične stvari, gde znate neku, ja sam čuo, mislim, znam Vaska Popučića, sam jedno 5-6 pesama i tako da, imam neko mišljenje o tome, ali da ja učestvujem, moj doprinos toj raspravi je skoro pa nikakav. Dakle, meni je mnogo, su mnogo bitne teme gde smo svi u stanju da raspravamo. I u tom smislu sam ja napravio jednu simboličnu vezu kada je u pitanju srpska književnost. Dakle, mi smo imali kroz ovu istoriju koju ne znam sad šta kažu stručnjaci koliko dugo postoje, ali ja računam recimo nekih 200 godina. Dakle, imali smo Njegoša koji je u prvoj polovini 19. ili tom polovinu 19. veka napravio jedno monstruozno delo o kojem mi dan danas smo u stanju da komuniciramo praktično, vjerojatno, skoro svi. Imali smo nakon toga Andrića koji je igrom prilika takođe uspeo da penetrira ono toliko duboko da ajto, verovatno je skoro svako pročitao makar na Drinjiću priju ili već zna makar ove znakove pored puta koji se šeruju po Facebooku i tako dalje. Da nakon toga Marijana Tucaković je jedini autor koji u stanju da nas sve pomalo čačne. Dakle, mi svi znamo nešto malo, imamo neko mišljenje o tome i nisam siguran da li ćemo biti u stanju da u ovom sad vremenu u kojem živimo, da ćemo uspeti da porodimo uskoro nešto slično. Dakle, neku sličnu platformu gde ćemo svi moći da sednemo i da pričamo ovo recimo i meni remek delo i tako dalje. Mislim da ljudi nisu dovoljno u stanju da cene šta znači imati takvu temu za razgovor. Dakle, ako ja vama budem ovde došao da pričam o holandskoj književnosti druge polovine 20. veka, mislim da bi to bila jedna zanimljiva sesija, ali nisam siguran koliko bi u toj razmeni zaista bilo nekog beričeta. Dakle, ovo, kada imamo temu o kojoj možemo svi da raspravljamo, je prosto jedna dragocenost koju mislim da malo kultura na svetu ima. Tako da, mislim da je to, kada pričamo o temama, jako bitno da imamo u vidu da su ove teme neke bitnije, prosto zato što o njima svi imamo neko mišljenje i možemo njoj da učestvujemo. E sad, da se nadovežemo na ovu priču, pa rekli se ono kao, Ognja, ti si rekao da ne znaš koliko bi razumela ćerka, jer to je neko drugo vreme i sve to. Mislim da ovo sad, generalno, ovo što vi radite i ovo predavanje, jeste samo da pomoć da se taj jaz između vremenskog jezika samo prevede, jer njihovo detinjstvo je njihovo detinjstvo. Škabo naš ima tu pesmu Seti se 90-ih, iako u tim 90-ima malo šta je bilo lepo, ali on kaže, meni je bilo lepo jer sam ja tad bio mlad. I samo tad sam bio mlad i ja o tome pričam, ne glorifikujem to. I mislim da u tom nekom segmentu može samo da pomogne da se taj jezik ljubavi prevede na današnje neke ono, ali nećemo moći ništa prevedemo ako ostanemo u nostalgiji prema ovome, a ovo sve novo otpišemo. A opet,
To si, ja sam ono vidio tih par tih sad novih tih intervjua gde, ne znam, kao, krivi je Marinko Rokvić za ratove u Bosni, ono, mislim, da li si bre blesao, ono, pa što sad, ono, kad, evo, 20 godina već smo u nekom miru, muzika se i dalje sluša, što sad ne idemo i ubijamo se okolo. Mislim, to su generalno glupe teme, kao kako nešto može da pokrene ako ne može da zaustavi. O nešto pokrene, on bi trebao da može i da zaustavi rat, ako je to baš tako. E sad, interesuje me, Nenade, evo i ovde na koricama Đevđir, jer u knjizi, onaj proceđeni deo ili ono što je ostalo gore? Pa na pola knjige jedno i drugo, kao ide prvo ono što ostane i ono što, šalim se, pa evo sad gledam, Vesna Kapor je pisala recenziju, da kažem, i onda je baš pomenula taj moto knjige Svet se propao na Đevđiru cedi. To je iz jedne pesme koja nije u knjizi, jer je knjiga obuhvata samo prozu, poezija će, nadam se, biti uskoro. Pa, Đevđir je skroz ta reč došla sasvim nijotkuda. Nisam imao na početku tu vrstu simbolika, ali vremenom sam vidio da je dobro došla, da je legla gde treba. Tako da bi trebalo da bude ipak ono što je proceđeno unutra, ali uvek ostane taj ostatak koji je, da kažemo, zanimljiv sa te poetske strane, sve to. Sve spominjem te ljuske od krompira, od paprika, sve te stvari koje ostanu, su nekako, možda i samo pisanje u svim tim stvarima, jedan proces tog ceđenja, a opet ostane i ono što se baca, a opet i ne može skroz da se baci, nekako tu se krije nešto, kao što sada postoje, vidimo u fotografiji da ljudi vole da slikaju sad propale fabrike, one zarđale konstrukcije, neke mostove. Ima nešto jako što, kao da je vreme sadržano tu u takvim stvarima. To je ono što mene, recimo, u pisanju uvijek na neki način kao uzbuđuje, inspiriše. Sve te stvari koje su stare, te šupe neke, te stari predmeti koji kao da samim sobom nose nešto što nije samo vezano za to neko detinjstvo i sad kao nešto što se seća na stara vremena, nego jednu vrstu koju stvari koje nisu materijalne nemaju. Kao što sama knjiga ima jednu auru oko sebe, tako i te stvari koje su prošle, koje više nisu u upotrebi, imaju neku auru koja je zanimljiva meni za pisanje uopšte, za posmatranje. E sad, htio sam samo, odgovorujući dalje na to pitanje, da ne bih, Ognjen mi baš, htio sam najviše stvari da mu odgovorim za ovo što je pričao. Pomenuo je jednu vrlo bitnu stvar, rub ili ivicu na koje je pisanje. Meni je sve te periferija, eto i ta radnja koju su kupi Rio Mare, i te kasirke, i sve, cijel taj deo, svi ti ljudi su, po meni, nisu dobili pravo mesto u književnosti, ili su dobili, ali ne dovoljno. A nekako se život krije u tim ljudima koji piju pivo ispred radnje. To je isto jedan svijet koji postoji, koji zaslužuje da bude opisan. Ja sam i probao da ga opišem. Nekako mi je to tu prosijeva neki pravi, ne pravi život, ali jedan od pravih života. I zbog toga i to prepuštenje što je on pomenuo u pesmi Dejana Petkovića. Tako. Da. Je to nešto se pojavljaju srećnim ljudima sa brkovima? Jeste. To je, da, ne znam da se pojavljaju srećnim ljudima, da, i moj brkove posle. Crn sa brkovima. Crn, da. Da, pa on peva kod Radojice Ilića u onoj kafani. Aha, da, moguće. Kad mu kaže da su mu sve pesme tužne. Pa evo, pa ne, oni da, uglavnom su mu sve pesme tužne, ali ova pesma je, i ne samo ova, ceo taj album je u nekom tom laganom disco ritmu. Aha. Ali posle se nešto desilo, ja ne znam šta mu se desilo, i onda je on otišao taj, onako, njanjavi, tužni. Da, baš kad mu kaže, ali da. Ali eto, u toj pesmi, dobro sad, to je drugo. Pa eto, vidiš, simbolika neka, nije slučajno. Eto, ja sam se baš pitao, rekao da li je, da, jeste, to je on. To prepuštanje, eto, ta pesma, kad mu tu vrsta hedonizma, to je zanimljivo, cijel taj turbo folk ima nešto od oslobađajuće, kao što kada je, recimo, posle, u srpskoj književnosti, posle realizma, došao modernizam, koji je jednostavno pukao sve te stvari koji je eksplodirao i koji je doveo do eksploziju u jeziku, u rečima, u posmatranju stvarnosti. To se nekako desilo i u stvari sa turbo folkom. Da je on kakav god bio, donao jednu ogromnu energiju oslobođenja. Zbog toga i svi ti stihovi, ljudi nekako ne samo uživaju u njima, nego ima nešto autodestrukcije koja je uvijek zavoljiva u tim pesmama.
Mislim, ali to je bilo i pre, ako vidimo ovaj, Aleksandra Petrovića, Stupjača Perija. To je neka stvar koja je možda karakteristična za ovaj prostor, je to lomljenje ovaj, čaša i udaranje rukama po tom staklu. To nije dobro samo po sebi, ali je nekako, možda to na ovim prostorima postoji ta vrsta energije koja mora da se ispoljava na taj način. Ono su i pesme takve. To je van granica dobra i zla. To je jednostavno neka vrsta, eto, nečeg što je prisutno ovde i ta umetnost Marine Tucaković to na dobar način jednostavno prikazuje. Ona je ventil za to, ona je to. To je, nije mala stvar da neko eto, epohu, jedan mentalitet prikaže u svojim pesmama. I ne može se pobeći od toga. Ili može, ali mislim da ne može da se ignoriš od toga. I teo sam kažem još neke stvari vezano za to detinjstvo i tu kinematografiju koja postoji. Evo, dok sam, sad mi palo na pamet, recimo, pomenuo sam Lynch-a, reditelja ovaj, Davida, pa on je recimo to radi u svojim filmovima. On je pričao u intervjuima, recimo, koliko je njemu bilo bitno američka kultura 50. godina, kada je on odrastao. Znači, od muzike, filmova i svega što čini tu kulturu. I to je možda, jer umetnost se nikad ne stvara od nule. Uvek se nastavlja na nešto. Dakle, niko ne može da dođe kao Mesija i da, a i Mesija dolazi po, je tako, po predočanstvu, dakle, i on ne dolazi ni iz čega. Dakle, umetnost uvek oslanja na ono što je bilo pre. I onda je, u stvari, možda jedna od svrha umetnosti da to što je bilo pre i što je nekom bilo bitno, da prikaže i drugim ljudima da i njima to bude zanimljivo i bitno. To je, recimo, Lynch uradio kad gledate, ne znam, Mulholland Drive, oni pun tih pesama iz 50. godine, onih američkih koji su onako light, onako lake, lagane, deluju tako spokojno, samo što je on, recimo, u tom filmu od njih napravio da deluju jezivo. I to je onda prava, možda prava umetnost kada se tako od nečega koji ima jednu funkciju napravi nešto drugo. Mislim da nama u našoj kulturi nedostaje, recimo, jedna serija ili film koja bi imala taj odnos, recimo, s srećnim ljudima, gde bi se parodirali, gde bi se napravilo nešto od toga. Treba se igrati s tim, a ne sad te priče, da li je to bilo dobro, loše. Ovaj. Jedna vrsta zaigranosti je potrebna i umeće da se te stvari koje su pročitane, gledane, da se u svoje delo uključe i neko da se od njih napravi nešto drugo i bolje. I onda bi toj generaciji to bilo zanimljivo, ne samo toj generaciji novoj, nego bilo kom. Mislim, to je jedan važan umetnički postupak koji mora da postoji. Apsolutno. Ovaj, i koji mora da se ta tradicija na neki način uvuče u svoje delo. I da se kritikuje i da se, mislim, to, da se nadograđuje. To važi, mislim, i koliko za srećne ljude, toliko važi i za vas ka popu, također. Da. Dakle, da. Pogotovo, mislim, kad je pitanje književnost, izuzetno mali deo je ono što vi možete sami intuitivno da usvojite. Dakle, vi stalno tražite neku vrstu interpretacije, ovaj, neko da vam objasni ono, zašto je nešto cool, a zašto nešto nije cool. Dakle, vi, mislim, naravno, vi možete svojim obrazovanjem sami da dođete do nekih zaključaka, ali, kažem, i to obrazovanje je opet neka da. Vrsta tog sistema koji vam objašnjava šta treba da mislite. Ovaj. Ali kad pričamo ovako nekim umetnicima, još recimo manje poznatim umetnicima, vi ste u suštini ostavljeni na milost i nemilost ljudima koji su u stanju, i tu je sad opet suštinski bitna tema ljubavi. Dakle, da li ste vi kao objašnjivač u stanju da objasnite ljubav? Dakle, da pretočite svoje loženje, da. Taj svoj gas nekom drugom. Dakle, to je ključna stvar. Velika većina naših objašnjivača, bez obzira da su profesori, nastavnici, roditelji, prijatelji i tako dalje, kubore sa tim prvim delom. Dakle, oni nisu suštinski, nemaju ljubav prema onome što objašnjavaju, ili je ta ljubav previše zakopana negde, neoslobođena, i onda vi niste u stanju da prenesete ljubav dalje. Ja sam apsolutno ubeđen u to da je jedini način da, zato se ova knjiga zove Evanđelje, znači da svedočite ljubav, svedočite istinu svojim bližnjima. Meni je bilo lakše za ovo, ali mislim da isto i to, način na koji Nenad pričao Crnjanskom, meni je lično pričao, ili već možemo da nađemo i nešto što je daleko manje popularno, da kažem, na ove teme još i može da se nađe koje kakvih interpretacija, je od suštinske važnosti. Dakle, da budete u stanju
Da, ali za to zaista morate da, da budete sami, da pogledate u svoje srce, što mislim da je u suštini gde dolazi ovo i zašto je bitno da budeš da. Bekim Fehmi u skupljačima pere. Jer ako vi niste u stanju, ako niste spremni da dođete u to stanje, naravno ne morate da lomite čaše i da sečete ruke, ali da budete u stanju da, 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 da to što je bitno, da to deponujete negdje, da kažete evo, ja sam sad ću ovdje da isprnem budala ili ću da isprnem neka ložana ili već nebitno sad. Dovešću sebe potencijalno u situaciju u kojoj ću možda da izgledam ono, nesolventno, nekomunikativno, neupotrebljivo i tako dalje, zato što mislim da je to bitno. Bez toga nema nekog suštinskog, bar za ovo naše društvo, nema suštinskog napretka. I zato je bitno da sa tim budemo u dodiru. Da, evo sam bih da dodam, ako mogu, pomenuli smo Bekim Fehmija, dakle, Sašu Petrovića, pa oni su upravo to uradili posle Kusturica, što sad recimo Ognjen radi. Dakle, u to vreme neko ko bi se bavio sad Ciganima, Romima, njihovom kulturom, njihovom poeziju, rekao bi da je to nepotrebno, šta sad tu ima. A onda je sad to postalo mainstream, pa su ljudi to prihvatili i sad je to nekako cool. A Marina Tucaković tek treba da dobije to svoje priznanje kroz knjigu, kroz film, kroz bilo šta. Tako da neko ko stvara baš treba da anticipira stvari i da radi prvi te stvari, da vidi šta su bitni, gdje se kriju ti, a ne da nastavlja ono što je već neko, možemo sad da pričamo o rock'n'rollu, ali koliko ima knjiga o rock'n'rollu, o domaćem rock'n'rollu koji je bitan, koga ja volim, ali treba vidjeti i ovu stranu. Dakle, ovo što je nešto možda više izvorno naše. Neće niko, zato su i ti filmovi, ja mislim recimo Kusturić ili priznati, jer donose nešto svežije, autentično tvoje. Dakle, pisalo se o tome recimo i početkom 20. veka, odnosu nas i Evrope. Skoro sam Dostojevski pričao isto o Rusima i Evropi. Dakle, čovjek treba da ipak stvara ono što je njemu blisko i dopisuje svoj svet, a ne da neki veštački implementira u naše društvo koji je već postoji original toga i nikom neće biti zanimljiva kopija. Tako da ovo sve što se tiče i kulture i umjetnosti treba oslušnuti kao Rasko Petrović taj narodne, mladićstvo narodnog genija. Opet se vratiti na to šta je ti sokovi narodni iz koga može da se crpi mnogo toga i dalje. Eto, to mi je samo bilo zanimljivo. Ognjen je sad još malo sa tobom, pa ćemo se šaltati sa teme na temu. A mislim da je to suštinski, sad smo pomenuli više puta skupljače pere. I sad, mi danas ne možemo da razumemo jednog čoveka, a pokušamo da razumemo cijelo jedno vreme. Skoro je bilo kao nema mleka, ima mleka. I sad to je bilo skandal, ono, nema mleka, a svega zapravo ima i previše. A mi imamo 90. ko je to, drugo, treću godinu, kad nema ničega. I imamo narod, koncert džeja gdje se ljudi vesele, gdje ono je nešto ludo, ono je nenormalno. Znači, opet se rekao, neki Rom u nekom kožnom prsluku na golo telo sa nekim lancima, džuska i narod koji nema ništa je isto u transu sa njim. Pa ja mislim da ovaj narod, kad pričamo o narodu, ne o državi, nego baš narode, mislim da se mi, da od svega nismo pravili, ali sad moram reći za jebanciju, mi ne bi preživeli. Jer mi smo opet jedinstven primjer, ja ne znam da li imaš neku u svetu da je telima branio mostove, da je koncert organizovao u vreme sirena na mostovima, da su decu vodili na iste te mostove. Danas gleda, mislim danas, opet glupo je, danas nekako iz tog komfora brinemo kako ćemo uz pomoć navigacije doći od tačke A do tačke B, a tad kao idemo porodično na most, kao ide zvuk, sad će sirena pa idemo, bit će dobar koncert, tu će pevati neki dobri ljudi. I opet ono što mene nervira, ta perspektiva, sad kao taj narod tupavi je započeo rat, dobro, ajde. I sad isti taj narod tupavi je uz tu istu tu muziku proslavio toliko krštenja, toliko svadbi, kako se nisi uhvatio za toliko novorođenih, za toliko radosnih trenutaka. Možda mi ne znamo tako suptilno, tako prefinjeno da se radujemo kao ti što se radoš, ali dozvoli da je naša radost, možda je seljačka, ali radost, ne možemo, ja mislim da radost, evo, tvoja se knjiga zove Evanđelje, radosne veste, mislim da radosna vest nema segment kao, evo, ako se radosno vestuju džezeri, a ovako seljačine iz Topole, mislim. Pa ja bih, što se tiče, kažem opet, ja tu defanzivu to nikada ne bih radio, prvo što nekom nešto objašnjavam, tu temu je zaista potpuno deplasirano. Ja zaista imam
jednu vrstu sažaljenja prema tim ljudima koji su do te mere inhibirani da uopšte načinju takve rasprave, ako već nije povod neki žickanje lajkova i tako dalje. Tako da time se ne bih bavio, ali mislim, ti si ovdje sad ponovo pominješ zaista jednu suštinsku temu. A to je, ima ona, kako se zove, onaj mim, ili već ono, izreka, ono, teška vremena proizvode jake ljude, i tako dalje. Mislim, to je nažalost tako, ali mislim, u isto vreme je jedan paradoks. Mi sad živimo, ja imam ćerku 16 godina, pretpostavljam da ima još ovdje ljudi koji su tu manje više moje godište, koji imaju decu. Zaista je teško da... Ne mogu da želim njoj da ona živi u 90-ima. Prvo zato što je nemoguće da živi u 90-ima, niti to zavisi od toga šta joj ja želim. Drugo, ne znam ni šta bi to tačno, ona ne može da živi u mojim 90-ima. Niti bih zaista ja voleo da ona živi u društvu u kojem treba da razmišlja da li će da ide na most sa mnom koji će da bude bombardovan. Dakle, ne postoji ništa u tome što treba da se glorifikuje samo po sebi. Niti to treba da bude cilj našeg života. Dakle, ne mogu to da je želim. S druge strane, potpuno je očigledno da ova vrsta relativno lagodnog života, mada je opet, kako da kažem, neozbiljno govoriti o lagodnom životu, jer jako mnogo ljudi ne živi lagodnim životom ni danas. Ali da kažem, u tom nekom egzistencijalnom smislu, nemamo te probleme. Mi danas imamo probleme da ima poljsko mleko, a nema srpsko mleko, i tako dalje. Da ono proizvodi jednu vrstu dekadencije, što je neminovno. Dakle, to opet ne zavisi ni od toga od čega smo mi saznani, to je prosto jedna vrsta procesa koja je neumitna i svi mi, da kažem, ispaštamo na jedan način da postajemo prosto ljudi koji su prioriteti nešto potpuno drugo u odnosu na ono što su bili 90-ih. Kako sad tu kontradikciju da nekako nadiđemo, mislim da mi koji smo živjeli tada, moji ćerci, kako da kažem, previše abstraktno da ona razmišlja o tome, jer ona prosto nema to iskustvo, tako da je to potpuno za nju nebitno. Ali mislim da za nas jeste bitno da razumemo da nam je taj period dao jednu vrstu snagi, jednu vrstu uvida koji ne bismo imali da toga nije bilo. Sad, pitanje je, naravno, da ćemo mi to da glorifikujemo i zato što je to naš period odrastanja, tad smo radili te neke formativne ono, stvari u životu koje nas čine onim što jesmo. I u tom smislu 90. su za mene apsolutno temelj svega. Sad, da su mi bile 2000. temelj, vjerovatno bi našao neki način da i to glorifikujem, ali sa ove tačke gledišta potpuno jasno da je to jedan potpuno drugi život, ne samo, mislim, kod nas, dodatno naglašen istorijskim događajima. Dakle, mi smo u toku 90-ih prošli kroz jednu vrstu golgota, možda jeste teška reč, ali u suštini jedna vrsta izuzetno radikalnog vremena u kojem ti nisi mogao ništa drugo nego da budeš ovaj Bekim Fehmiuh hteo ili ne hteo, razumeš? Ti si morao da budeš spreman na sve. I u takvim trenucima se događaju stvari koje se ne događaju kad si sit. Dakle, kad si bezbedan, kad razmišljaš o investicijama, razmišljaš da li ćeš da kupiš stan, pa da li će cena tog stana da padne ili će da poraste, da li da uložiš pare u zlato da kupiš ne znam nija šta, ili da kupiš auto od 2000 kubika ili od 1600 kubika i tako dalje. To su sad neke teme koje su... Da kažem, da li ćeš ići na odmor dva puta godišnje ili jednom ili tri puta, da li ćeš ići u Zanzibar ili nećeš i tako dalje. To su sve teme koje ništa nema loše u njima, dakle, one su ljudske, nekad potpuno je izopačeno svaljivati sad neku krivicu na savremenog čovjeka, pa ne može sad čovjek da živi kao da je u 90-im kad nije u 90-im i nemo mi sad te probleme. Što ne znači da ih možda nećemo imati možda i za dve godine, možda za godinu dana, mislim, ko zna, u ovom svetu je sve moguće. Ali čovjek mora sa tom kontradikcijom nekako da izađe sa nekom vrstom stava koji mu pomaže da preživi sve to. Dakle, što se mene tiče, ja sam zahvalan providjenju što smo imali 90-te, što smo iz toga izašli sa jednom vrstom znanja i kapitala koji je zaista nemerljiv, koji ne može da se kupi danas. Nenade, isto i za tebe, Ognjane, posle pitanje.
Voleo bih sad možda da izdvojimo neki deo iz vaših knjiga u kojim se radi da progovorimo. Meni je posebno kod tebe, Ognjene, zanimljivo ovaj deo, paralela onaj, dečko i devojka, ono, različite sveta da kažem, istoj manje više pesmi. Normalno isto Nenade po tvom izboru, ali pitao bih te pre toga za epizodne uloge kojima se baviš. Ima li glavne uloge bez epizode? Da, bar sam razmišljao ovih dana o tome, te priče o epizodnim ulogama, pošto ima tih tekstova gde se svaka bavi jednim našim glumcem koji je, ne kažem, da nije poznat, ali manje poznat od ovih koji su najpoznatiji. Meni je ideja da te priče nisu u ovoj knjizi. Ja sam ih ostavio za neku narednu knjigu gde bih volao, koja je bila kraća, gde bi se napravio popis tih likova i za svakog vezana jedna priča. To mi je bilo vrlo bitno, što kada sam pisao te priče o njima, nekako koristio sam i ono kakve su njihove uloge obično bile i kakve ovaj priče krije za toga i ono što oni sami u svojom pojavnošću nosili. I onda mi je bilo zanimljivo da tako kombinujem, dakle, baš ima jedna priča koja se setio, koja je mnogo draga, onom glumcu, recimo u Boljem životu, koji glumi onog tasta, onog guze, ono, kako se zove, Mirko, onako dobroćudan lik koji ima onu ženu, aždaju. I onda sam ušao u taj svet Boljeg života i u stvari napisao šta je bilo dalje, šta se desilo sa njima, recimo, posle, ne znam, da ona u stvari, on umire pre nje, naravno, pa onda ona se tek seti da je trebalo bude bolja prema njemu i tako nešto. I to mi je dio koji je bilo vrlo zanimljivo, to su ljudi inače radili, mislim, na internetu, to šta je bilo posle. I sad ući u taj svet i razviti ga dalje na svoj način, koji je samo, eto, upravo što sam pomenuo, dakle, samo ta potka se koristi već postojećeg dela da se nešto novo napravi, to je postupak modernizma. To je Joyce uradio, mislim, kao Odiseja, pa sad Odiseja koja se dešava u Dublinu jednog dana. To treba raditi sa tim stvarima, ući u taj svet, igrati se s njim, napraviti od njega isprdnju, izjebanciju, nešto novo i nešto što nije komično, što ide u tragediju. To je sve, da kažem, legitiman umetnički postupak. Ognjena lista, sad setio priča, evo, koju je pomenuo, i nenamerno smo se tu dve knjige, možemo da pravimo da ima referenci među dve knjige u nekom narednom, pa da se preliva iz jedne u drugu. Jer baš ima onaj tekst koji mi sad pao na pamet, recimo, o vožnji autobusom, a u njegovoj knjizi se se voze autobusom, gdje ta muzika ide Goca Tržan, ona pesma Stoperka. To mi je jedan od dražih tekstova. Upravo to, eto, ta pesma Goce Tržan. I Goce Tržan kao, generalno, kao koncept. Da, Goce Tržan. Mislim, ima tu neki opis, kao propela frizerka, tako, Goce Tržan, onako ima taj neki narodni element, zanimljivo. Da, to je kao, kako se zove onaj, što u prodavnicama imaju onaj miris što puštaju, osvježivač prostora. Da. Kao one miris vrsta praška za veš i mesa suvog i sve u jednom sklopu. To je jedna ideja, dakle, ona je, kako kažem, ona je pevačica, ali u isto vreme, mislim, nije neka pevačica, znači tako, barem meni personifikacija jednog vremena u ženskom obličju. Dakle, i ta muzika koja je negde između, tako, nije ni narodna, a opet jeste nekako narodna i može da se pušta i u butiku i u prodavnici, i u autobusu, u taksi, u autobusu. Onako gađa dosta široko. Pa da, gađa. I sad je autobus i bilo gde, u stvari, pa i u gradu bilo gde. Ja najviše čujem te pesme. Malo se čuje taj Radio S koji stalno svuda se, koji je svuda prisutan, tu uvek ide Goca Tržan, ide Knez, ide te pesme i dalje. Tako da ove 90-u stvari mi živimo i dalje, nisu generacijama toliko daleke. Evo ima ove žurke, ono, Dragi Bravo 90, da, ne živimo. Da, imaju sad razne. Nisam vidio da su neke žurke, recimo, 80-ih toliko popularne. Ali, mislim, da, ima jedna stvar, mislim, Goca Tržan, to je već, kao da kažem, to je kapitalizam već počeo. Aha, dobro. To je pristojan život, to je, imaš, ono, Astru, ono, ili skupio Fiat 500, krenulo je već, kako da kažem, jedan običan život, smiren i tako dalje. Nije,
nisu 90-te, ne bih ja to mešao, mislim 90-te su ozbiljna, ono, ozbiljna stvar. Ovo je da, ono mirna voda već. Da, 90-te koja... su disonantne, ovo je već je, malo da. Sklad. Ovde već, to je ono stalno što ide ovaj, u umetnosti, jedan pravac koji je, dakle, romantizam i realizam. Oni stalno menjaju, kao renesansa, barok, znači jedan koji je onako buran i bučan i sav tako ovaj, pun i jedan mirniji klasicizam. Tako da jeste, 2000 su već da. Klasicizam, da, ali su već onako, da. Prefinjenije. A 90 imaju taj jedan ovaj, skroz neki avangardni ovaj, prizvuk, nečeg skroz i ludog, dadaizma čak. Ovaj. Dakle, nečeg što puca po šalima, što ne može skroz da se obuhvati umom, da se shvati. Dakle, to je, i onda dodiruje i koketira sa tim, sa šundom, da, ali to opet je vrlo urađeno na neki čudan način gde postoji neka vrednost u tome. Znači, to ne može da se... Neka to bude guilty pleasure, što se kaže, ali... Nema guilty pleasure. A da, to smo, da. Samo pleasure. Da, samo pleasure, da. Mislim, ako pričamo, to su sad te teme, ako mi pristanemo na to da postoji ta ironija i to kao sviđa mi se, a u stvari mi se ne sviđa, kao ako me budeš prozivao, ja ću reći da sam se zezao. Da. To, ne, mislim, za odrasle ljude ne postoji, mislim, valjda si ono, znaš, no, ja se borem za to, ne, u nekom smislu će uvek da, mislim, ne možemo baš svi da budemo toliko sigurni u sebe, ali ono... Ne, ali u smislu, u tom smislu da, recimo, neka pesma koja jeste banalna, ali... Ne, a šta znači banalna, ne razumijem, mislim, pa, banalna da. Ne postoji, okay. Banalno, ne znam, šta, kakav bi bio... Kakav bi bio tekst te pesme ili melodija te pesme da bi mi rekli ovo je banalno? Pa je upravo to, no sad ti si rekao ima neka vrednost, pa vrednost je čovjek kao takav koji se zakačio za jednu tako reč, je. Za jedan stih, za jedan refren. Da, pa dobro, i sad da. Mi možemo da diskutujemo kao u radosti, možemo da... Glupo je uopšte možda i diskutujemo. Evo, ja sam ovaj, baš odlično sad kad pričam o ljubavi prema čovjeku kao takvom, dakle, mislim, generalno Djevđer je ceo u ljubavi prema čovjeku kao takvom, ovaj, baš onako u suštini... to. Imam nekoliko omiljenih ovaj, pesama, ovaj, nekako, uglavnom su ove kulinarske, dakle, ovaj, aha, ja sam da. Veliki ljubitelj kuvanja i onda ovaj, to me zanima. Dakle, kolač od višanja, to je isto, dakle, kolač od višanja, to svi znamo, ovaj, to je Goca Tržan, poslasti čarstva, ovaj, to svačija keva pravi, svačija baka, svačija komšinica, i tako dalje. I Nenad sad ovde ovaj, piše jedan mali traktat koji stavlja taj ubogi kolač koji, ne samo on je u svojoj suštini vrlo jednostavan, a drugo, najčešće je njegov životni vek je prepun nepoštovanja. Dakle, on je uglavnom se konzumira tako što se s njega skine folija, on već je odstojao, dakle nikad ga ne jedete svežeg. To ni apsolutno nikad nisam pojeo, nikad niko nije napravio, pa da, nego to uvijek stoji. Ovaj, i ovdje imamo sad jedno slovo ljubve tom kolaču, koji je ovaj, zaista, ako ste iz ovih prostora, ako ste ovdje živite, dakle, vi ne možete da ne znate o čemu se radi. Dakle, i sad, taj iskorak, dakle, da ti podariš neku vrstu smisla i tom, ovaj, mislim, sad, naravno, ovo je ovako, da kažem, ukratko rečeno, mislim, koliko je konceptualno bitno, toliko je egzekucija zaista briljantna ovde i to je sad ovo gde nismo sad mnogo pričali, ali Nenad tu zaista dribla, mislim, nevjerovatno, dakle, ta, mislim, sad ne glumim ovde ovaj, knjižnog kritičara, ali sve one stilske figure koje smo učili u školi, ovaj, koji sam ja već i zaboravio šta konkretno koja radi, ovaj, ali zaista maestralno ovaj, to radi. A druga stvar je ova Ždraljica, dakle to je sad... taj opet duboko ljudski taj odnos prema nama, prema onome što jesmo. U ovom slučaju, kako da kažem, karikira malo na nivou tog nekog mikrokragujevačkog mikrokosmosa, koji, okej, ne morate ni da znate sve to, potpuno je jasno iz ove kratke pričice koja se borba dešava u tom jadnom čovjeku koji je ovaj, iz Ždraljice, što nije Nenad,
ovaj, nego neki čovjek tamo ovaj, zamišljeni. Ovaj, to je isto jedna duboko lična stvar svih nas. Dakle, samo je pitanje gde je ta ždreljica, da li je... A ima je svuda. Pa ima je svuda, da. Naravno, da. Ali, mislim, ta naša ljudska potreba da budemo cool, dakle, je nešto što je divno. Ovaj, mislim, u isto vreme je smešno, naravno, ovaj, ali je opet ljudska. Ovaj, ono, osvetljavajući, ono, bukvalno taj neki reflektor ljubavni koji otkriva to, ali ne sprda se s tim čovjekom mnogo. Da, malo da, se sprda, e, da, ovaj. Da. Ali, pa mislim, kad, to... ovaj, opet, kad se napravi vremenska ta instanca, mislim da je taj čovjek bi se sprdao sam sa sobom, ono. Pa ne, on se, mislim, on se sprda sam sa sobom, mislim, mi ne znamo da li to Nenad kad čitam, ja prvo nisam znao ko je Nenad kad sam čitao, ovaj, tako da i potpuno mi je nebitno u suštini da li on baš taj lik, ili i da li on lik uopšte, ili žena, ili šta je, nemam pojma. Ovaj, nije to bitno toliko, znači, bitno je da je on živ, on je živ, onako, jako je živ, mi začitate taj tekst, potpuno je jasno, znate tog lika, ili tu likušu, svejedno, ovaj, i jasno vam je da ga pisac brani od tog suda, ovaj, surovog suda da. Javnosti, mislim, dirljivo je. Jeste, pa ne u tom nekom smislu, zašto kažem sprda, jer mi, to sam više puta govorio, mi kad uzmemo svoje fotografije od pre 10 godina, malo nas je sve sramota, ovaj, realno. Aha. Ali da. Tad u tom momentu mi bi vjerojatno ono, životom, stavom, čime god branili da je to top moda. Meće biti sramota kad bude mogle. Da, ovaj. Sada da kažem, ali za 10 godina. Za 10 godina. Da smo pitići, sad odmah sramota. Ljudi, stivaš. Tijel sam da kažem da je ovo vrlo bitno, Ognjen je to primetio i tako više ljudi to rekli, to mi je jako bitno da se vidi ta ljubav prema tom čovjeku, da postoji jedna vrsta humanizma u ovoj knjizi. Koja je meni vrlo bitna, a to je u vezi s ovim što su pričali da sad na internetu, ja sam pričao o tom hejtu, o sarkazmu, i to treba da postoji, ali ne treba nikada da bude otrovno toliko, niti upravljeno na samu ličnost. Mislim, za bilo koga, u bilo kom da se piše, treba da postoji neko poštovanje. A recimo, ja vidim sada i na Twitteru kad uđem, to je zaista mnogo, mnogo trovanja. Bilo kakve koji ima, da ima stavove, dakle, nekako se prelazi ta granica kad već to postaje neukusno, postaje glupo, ružno. Ovaj. Pa dokle god po meni, no dokle god mi o čemu god, koliko god kritično pisali i kritički kako god, ovaj, ako najviše zadnja namera jeste da tom čovjeku bude dobro na kraju dana. Da. Neki se oni promijeni ni sve, ali mi moramo, želimo dobro, a ne, da. Ne znam. Da, to i meni bilo baš u Kizi, da upravo svi ti mali ljudi koji se pojavljuju, da kakvi god bili da postoji, mislim se da će neka vrsta ljubavi prema njima, eto, to je... E, pošto je Ognjen uzeo tvoju ulogu malo pre, da li bi ti možda neki deo iz, ovaj, i da zaključim ovaj razgovor koji je jako fin, možda deo iz Evanđelja po Marini Tucaković, šta tebi to bilo zanimljivo, pomenuo sam taj autobus, ovaj... Da, meni da, to, da, ovaj, na početku, fenomenalno. I naravno taj put, to je još jedna, nisam stigao da kažem, još jedna sličnost koja je taj put na jug koji se dešava u knjizi. Postoji i kod Đevđira, pošto je isti taj motel, džep, predajan, cijelo to spuštanje ka jugu. Dobro, ja ne idem do Grčke, ali se ide do juga Srbije. Ja kupujem Rio Mare, ono. Pa eto. Tako se počinje. Da. Rio Mare, kupim po 3-4 komada. Mislim da trebamo sledeće godine idemo na more zajedno i da jedemo Rio Mare. Ali u šatoru. Moramo jednu ćemo porazgovaram o Rio Mare proizvodima. Mislim da zavređuje ovaj temu. Idećemo. Meni je samo, ja sam s njim pričao, ne znam koji bih deo istako iz knjige, ali meni je bilo zanimljivo i na kraju, što je posebno lepo, ovaj spisak njenih pesama. Ne znam sad koliko su ovdje... To je bilo u stvari na internetu i to je tako meni duhovito. Ja bih proširio još, ne znam da li imaš ideju da radiš drugo izdanje knjige koje je bilo... Ne, ali možeš ti da... Aha, da se dopišeš. Iako sam propustio baš dosta pesama, ono, mislim, svesno, da kažem, smo kao, ideja je bila bude 100, tako da, eto, možeš da... Da, mislim da to mi je samo zamjerka, što mislim da nisi pomenuo onu pesmu koju sam pomenuo, Dodirni mi kolena od Zane. Da. Koja, recimo, eto, ta pesma je, to ređenje, to... Kako ona teče, to je po meni jedna od najgenijalnih pesama koje postoje Marina Tucaković. Dobro, ima ona jačih i boljih možda pesama, ali mislim da je ta pesma nekako
ovaj, suština tog nekog ženskog pera, da kažemo, eto, ako, ako smijem, ja ne te sam podele. Nesto, sme to da se kaže danas. Aha, okej, okay. Nećemo, nećemo žensko pero. To i meni je bilo zanimljivo neke stvari koje nisam znao, recimo da je Marina Tucaković pisala za Smak, recimo, eto, pesme. Ljudi da, i to je jedno baš ono utemeljeno pesmu, jako ovaj, ogledalo ili ne? Ne, ne, o Namas Balkana. Da. Zaboravim se kako se zove pesma, ali pesma u kojoj ona glorifikuje ljude sa ovih prostora, to je, mislim, Smak glorifikuje. Da, mislim da ima, ime je na spisku. Ovaj, ima, ima na početku. Je, i preporučio bi, naravno, to, i da, i onaj postupak koji smo pričali, koji je to, koji je odličan na, u svakom poglavlju da je on ovaj, stavljao citate iz pesama, ovaj, a potpisao nekog autora iz, iz poznatog, iz književnosti ili iz umjetnosti, iz filozofije. Sviđa mi se da ta vrsta, eto, to je vezano, na početku smo pričali o tome da književnost ipak treba da bude igra i da takvi postupci treba da ih bude više, ovaj, da bude takvog poigravanja, a to baš daje, daje ovaj, ovakav pristup, da je mogućnost tako nešto radi. Mislim, sad neću da spoilujem, ali čitaće ljudi. Evo, ja ću samo da, da kažem ovaj, vrlo kratko, dakle, dve osnovne, osim pored svega ovo što sam rekao, dve osnovne teme sam ja tu lansirao kao najveće doprinose. Jedno je borba za, za žensku emancipaciju, za žensko oslobođenje koje je Marina započela, a drugo je ono što smo manje više ti si i načeo kroz. Ja sam ga, mislim, nisam ga ja nazvao, nego sam ga ja prepoznao kod Marine kao taj termin emotivno ludaštvo, to je emotivno ludu kao tog Bekima, ovaj, kojeg uzimamo kao, kao paradigmu. To su dve suštinski najvažnije, osim pored svih ovih generacijskih, životnih i tako dalje tema. Dakle, to je, dakle, to su dve osnovne filozofske, ja bih rekao, dva filozofska postignuća koje su lansirana da ga ljudi prihvati i da nastaje da, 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 da razvijaju. Dakle, na, na jedan potpuno osoben način, dakle, jednu vrstu borbe, šta god daje, mislim, ja nemam, nemam neku jasnu ni, ni, ni ideju šta je tačno Marina po time podrazumevala, šta, zašto se ona tačno zalagala, ali ono što meni deluje kao potpuno jasno, to je ta vrsta ohrabrenja ženama da da ono šta god, ono, da rade ono što im se radi, ovaj, i bez da im podilazi i bez da koristi ovu vrstu jalove neke, jalove džebane, ono koji koriste ovi današnji borci za ženska prava. Ovaj, a s druge strane, najkapitalnije, dakle, to je naše ohrabrenje da je emotivna luda, ono, i jedini autentičan izraz ovog naroda, naravno ne samo kao to, ali da to mora da postoji u, u portfoliju svakog od nas za određene trenutke, naravno, ne valja baš da se stalno ponašamo tako. Samo da dodam, ako mogu, evo samo kratko, bilo je baš skoro, je neko od studenta, ne znam kog fakultete, pravio video gde su pobrali sve te pesme Mirjane Tucaković i Ricece, yes, koje kao negativno ovaj, pa dobro, da, to je plitko umno razumevanje ove teme, dakle, kada vi, mislim, uopšte ne bi ni ulazio sad u raspravu o tome, niti pa to ne, zavređuje, to je zaista ali, ali svaka pesma može da se posmatra na taj način da kaže, ovaj, onda bi svaka pesma koja govori o patnji bila propagiranje patnje. Tako je, da. I to je besmisleno tako posmatrati umetnost. Pa da li će ona... Igorski vijenac bila vojna literatura, pa da, koja se da bavi... I onda su pominjali su... Voli muku svoga Džona. Kao kako sad je to ona voli muku svoga Džona? Dobro, to je sad, ono, bili smo u nekoj tribini, pošto nam je Škabo prijatelj, pa sad pitao njega nekog, zar nije sve dok sada saradnik glorifikovanje kriminala. I sad Škabo pa kako priča, kaže, druže, jesi slušao pesmu? Ovaj čovjek na kraju sve izdao, oca, da, majku, zemlju, brata, drugare. Pa svako tebi to glorifikovanje, ti to budala, ono, i ne mogu da razgovaram. Ali opet, da, te teme su ognjeni u pravu, možda i ne zavređuju toliko pažnje. No, zavređuju, zato su to ljudi koji uglavnom imaju neku agendu, da, i to da ljudi lajkuju i bez čitanja manje više, to je prosto jedna površna stvar. Yes. Onda je bilo, evo kad su spomenuli Topolu, samo i to da kažem, baš je bilo na Twitteru, neko je okrećio snimak Vašar u Topoli je bio, ljudi se raduju, neko je napisao, evo, kao Srbi se raduju dok se ratuje, dok nešto, dok, da, kako pa oni mogu da... Poradovali se kad se ovde ratuje. Poskupio struja i sad skroz kao, pa dobro, zašto da se, kao, čemu je problem tu? Ali to je već sad stvarno neke tako kritike koje, na koje ne vredi, u stvari, odgovarati, eto. Ljudi, hvala vam puno na ovim radosnim vestima. Ovaj,
negde ovaj soundtrack bi ja stavio za ovo predavanje Gojka i neka peva ova kuća. Da, nekako mi je u tom jeku ovaj današnji dan prošao, hvala vam puno na tome. Želim vam da i dalje imate ljubavi za sve o čemu budete pisali ili o čemu god budete razmišljali, jer po meni, to sam više puta rekao, ako u kontekst neku rečenicu koju god izgovorili na početak ne može da stavimo ja volim, mislim da je uzaludno pričati o bilo čemu. Da, apsolutno. I eto, da ja probijem led, probat ću ja danas Rio Mare, pa ćemo vidimo šta će bude sutra. Kida i Rio Mare i Jeff Jer. Odlično.